Make the ground shake. Dobar dan, dragi ljudi, Marija, predstavi se. Ćao, ja sam... Dosta. I ovako... Stop. I onda smo odlučili da vam stvarno pokažemo kako se ljubite. U nekoliko stavki. Prva stvar, što ne trebaš da radiš kod ribe, je da ju gurneš iz ječinu čim ona otvori usta. I druga stvar, nemoj nikad da ljubiš ružnu ribu. Treća stvar, nemoj slučajno riba ti se zove Marija, znači. To je, znači, haos. To je dno. Dno dna. Marija ima prelepe usne. Prelepe oči, nos, ide bez taj, koja je ta govna iz nosa. Ne, majke, prelepa devojka, zato sam je iskoristio bukvalno da snimim. Gledao sam preki dana neku sliku i kaže neke stvari koje buduće generacije nikad neće da vide. Pa, sećam se da je to bilo onaj telefon, znaš što se okreće onako na... Pa onaj... Ono što okrećeš, ima ti već, a pa da on iz Beograda, mislim, stvarno, tamo su ti tu ti idu. Ne znam stvarno. One što okrećeš, brate, ovako. One Nokia 70 i 73. Što lupaš, bre, Marija, fiksni telefon što okrećeš ovako, jebote. Marija, vuci te tagi, ljudi će se slikaju posle, jebe mu. Majku da mu jebem, bre, jebe mu. Jebe mu. Sine, ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mislim da je to okej i mislim da zbog ovakvih postupaka kao što sam sad uradio, da me zbog toga ljudi i cene. Čestitam još jednom. Hvala, jako ste ljubazni. Hvala. Mnogo ste onako. Ajde, Maki. Ljubim vas puno, čujemo se, ovo je bio još jedan gast. Mate, Marija, daj se ubriše, molim te, daj se ubriše. Evo, srećo moja, kako si mi... Evo, srećo moja, kako si mi... Ja mislim da bi to bilo to. Gde mi je kamera? U usnima. Njena usna u vašim usnima, razumete? Ustima, kao ovako, znaš kao. Vidite, taj radi. Razumete? To je da ja, razumete? Dobro mi je tešim svoju dušu razum.